Rekao, pa dobro, i briga. Gde mi reci, rekao, jesi li bio žen? Kaže, jesam. Kaže, što mi nisi rekao? Kaže, a bi li došla za ome? Rekao, ne bi. Otvoreno? Otvoreno. Kaže, a tebe ako se ne živi, još te, ti se sutra opremi, još tebe odast tvoj mogor. Aj ti prvo pitaj Halila. Šta da pitam? Halila. Šta ću ga pitat? Pa da pitaš kako se ženio. Aj ti pitaj njega. Aj sad ti budi voditelj. Aj sad ti mu postavi pitanje, pa ću, ja ću im mikrofon približiti. Kaže, jel ti govorio kada je bio ženko? Ha? Jel sam bako, rekao, onda me žignulo. Rekao, a otac je zapritio, ne smije se vrati kući. A ni, ja sam se ukrala, nisam pitala nikog, ukrala se i eta. Aj sad ti mu postavi pitanje, pa ću, ja ću im mikrofon približiti. Hajde, pitaj ga nešto. Ne smijem, Bogom. Ne, pitaj ga sad, hajde, pitaj ga. Pitaj njega, ja ne smijem. Pa evo sad si, hajde, sam ponovi pitanje. Halila, ispriča nam svoje dešavanje, kako si Smail upoznao. Hajde, reci tako. A Smaili, kako si, Halile, kako si Smail upoznao? Kraj ta na na šadrvana, gdje žubori voda živa, šetala se svako dan. Sultanova kćerka mila. Aj ti prvo pitaj Halila. Šta da pitam? Halila. Šta ću ga pitat? Pa da pitaš kako se ženio. Aj ti pitaj njega. Aj sad ti budi voditelj. Aj sad ti mu postavi pitanje, pa ću, ja ću im mikrofon približiti. Hajde, pitaj ga nešto. Ne smijem, Bogom. Ne, pitaj ga sad, hajde, pitaj ga. Pitaj njega, ja ne smijem. Ja. Pa evo sad si, hajde, sam ponovi pitanje. Halila, ispriča nam svoje dešavanje, kako si Smail upoznao. Hajde, reci tako. A Smaili, kako si, Halile, kako si Smail upoznao? Fino, kako si upoznao Smailu? Ovaj, radio sa kolegom na poslu. I tako pita Halilu, jesi loženjen, jel ti stara kuća, kakva je, sve sam ja pričao, na primjer, i išli smo njemu u Sopotnicu, noćili smo kod njega u kući, Hasan, kako ono sam? Ja, Hasan, ja. I ovaj, noćili smo kod njega, Ramazan, ujutru smo ustali na ručak, a na večer sam bio kod nje na, za kuću. Da ja sam pitan. Na prozoru. Čekaj, nije završio. Moraš prazi kad sagovnik do završi. Imao i dragi na prozoru smo bili i tako pričali, kao ašikovali. Nije bilo u kući. Kad izajde ona na prozor, poznam ja čuru. Jednu će vidio, ali kako je to ispalo, ja... E, dojde meni u glavu, ja sam naišao sa Teferica, odgovori, rođi se zvali. Brutke. Bruci. Ja že jedan hoću u noću, ne imam gdje se napi vodi, do sela do. Nosi čura vodi. Da mi rekao, bolan jednu čašu vode da se napijem. Kaže ona meni, manje telce ide na vrelce, idi i ti. Allaha mi. Ne se, ja sam tuda produžio dolu selo i noću smenu i tako. E, kad sam ja ošao prvi puta gore, ko kolege noćili, i eto, njoj naprijed, mislim, za kuću. Poznali se, pošle Ašikovat. Rekao, ja tebe, mešini, poznam. Kaže, otkud ti mene poznaš? Tako i tako, kaj jesam. Zasmijao sam ona. I eto, tako jo, ovaj... Jo, natočila vode, jedna došla do vode i da sam njemu dao njima nednog. I eto, šta tako... Šta je reći Božja sudbina? Ja.
Tako je to bilo i onda preko kolege se vezali, poznavali i dalje i oženio i eto. Evo moramo po selami gledaoce, selo Starina se zove, tako, ovo pripada Žeznom, Topčić polju. Nemila, Topčić polju. Nemila. Nemila. Mogu samo da kažem, prvi put vas vidim kod da se znamo 100 godina. Ja znaš to. Zato što gledam stavno tata bradu i ovo koji ono pa je tako. I kako vam se čini? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pravo ima vodite ono što... A i onaj kako mi ime. Šadi. Šadi. Šadi i on. A nismo se ovako, ali sam ovako, evo. A niste se vidjeli uživo sa Šadi? Nismo, ne vidim na oči, ne vidim voda. Nisu njegovoj... A ja sad moram gledaocima ovo reći, a ti nam to moraš ispričati. E, imao si u Gradačcu dole u mom kraju jednu ljubav, mogu tako reći. Jesam. Ja ukliju. Ja kad sam, kad me ispitivao odakle sam rekao, kad sam uspomenuo Gradačac, rekao ja sam u Gradačcu imao djevojku. Jesam. Koliko ste se zabavljali? To nismo dugo. Malo nešto. Malo, sad sam i malo. Prije nego što si Nanu upoznao. Prije toga, 65. To me ne zanima. 65. godine. Daj da mi pošlo njezinu sliku i prikostike se upoznali i tako. On je se oženio bio ovaj kad sam se vratio na Ošušo. Dobro, to je spomenuo čini mi se. Vratim se spomenuo, daj da u Gradačac, rahmetle Alija Čehajić. I ovaj, njega nema u stanu. Kaže komšija njegov onda, ne znam, jel živ, jel umro onda, sigurno. Halilu meni na konak, rekao, ne, stid me. Daš, insana, stid, kuću. Mi smo u vagonu noći, reka moj kolega. U vagonu, ladno, šuškavce obukli, perlom koš, pa eto. I tako da sam ovaj, došli smo do nje, no onda i u kuću. I otac kaže, hajde, evo došlo je Halil, hajde malo izađi, kaj neću, ja hoću kolegu njegovu. To je sve, za mene. Ja sam došao odmah, sve slike poču pojedovine, zaboravio. Presjeku odmah? Odmah. U mene je tako, svugdje bilo. Meni, nije... Čekaj, poslije nje si upoznao na, jel, ja, ja. Na Anu? Nije, prije ja. Ženio ovdje iz sela. Ja. Bio iz sela, oženjen. Ovdje je sela, sam živila, sam 2-3 mjeseca i ono. Dobro, nije bila sudbina. Ja. Rastali se, ja rađu u Zenici, nisam više tio dolazi kući. A nije mi tio kada da je bio ženje? A ja šta, sam kad imao, niko dojde u neko. Pa sam došao mu da uđe u sobu, on došao s posla, nama ne da u sobu da uđe. Boga, kaže, bilo me strah da neće, kaže, razvalit vrata, morala sam otključati. Pa brat po njegov i sestra, on ošao otri na posao i oni mene pitaju koga imao, šta imao, otkaz, šta sve. I on ima govorio, jel ti je Halil šta govorio? Rekao, kaže, jel ti govorio kada je bio žena? Rekao, ha? Ja sam tako rekao, onda me žignulo. Rekao, a otac je zapritio, ne smije se vrati kući. A ni, ja sam se ukrala, nisam pitala nikog, ukrala se i eto. Čekaj, rekli ste mi da ste 50 godina već zajedno. 53. Ja. Tako. 69. došli. 12.69. I voda bi sudbina da se vas dvoje uzmete. Eto, tako. Ja sam ti sad opipio to sve. I ko radno kolege. Onda ode s posla, jo, kad ode s posla mu i kao i sve. On u noć nije... Nisu mi pričao, sve sam sve to znade. Vatra je naložena, bilo zimsko doba. Ja sam onoj, on začaka na vrota i joj šutim, neću otvoriti. Ne smijem, mora, ubit će me. Otvorim na njemu, kaže onaj, šta je? O šta to, kaže, tri noći, dočekaš me kavom, a četvrtu noći. Sad se nešto kuna ljutila. Sad neš nije otvorit. Bože moj. Evo, Sida rekao, ja što tebe nešto pita, a hoći mi pravo kozat, kaže, hoću ako znam njim, kako nešto ti znaš, kao tebi se... Ti si rodi. Odmah legla. Evo, legla, a što ustala sam opet, kad si mi rekao. A kad si nisi ustala već, kad te malo popustila hoja. Ja. Rekao, pa dobro, i briga. De mi reci, rekao, jesi bio žen, kaže, jesam. Kaže, što mi nisi rekao, kaže, a bil došla za ome? Rekao, ne bi. Otvoreno. Otvoreno. Kaže, a teba ako se ne živi, još te, ti se sutra opremi, još tebe odas tvoj mogor.
A reko, gotovo je. Voz je prošao, gotovo je. Nema više vraćana. U mene babo bio zafrkao. Jer se smila vratit, nema sile. I pa tako i ostalo i svašta. Pa nise pokajala, jel da? Pa neka rekne da jesam, neka pa rekne da nisam. To je malo babu ljutni, hajde bogat. Pa ja. Dobro, svašta je se predavarilo u životu. Predavarilo sam svašta u životu i onda... Kad bi sve ispričala, imali bi pričat koliko god hoćeš, ali... Ma, nije za ono priču malo, i to. No. Ja, ti reče, radio si... Manji to, majde. Gdje? U Zenica Tansa. Ja. Bio sam mazač autobusa. Perač, pa onda mazač i tako sam. Ja. Banjar, pa ovaj, na kapiju i sa kapije, hajmo i gotovo. I u penziju si otišao, ja. Tako? Ja, 2005. A ja, mašala. 15.9. Reče 80, koja godina? 81. Ja sam rekao, ti me mlađe izgledaš. Pa dobro. Pa da se je obrio srijedi, još bi bio mlađi. Evo, neka mu brade, brada mu je top. Da mene samo nije... Samo malo je ovako štucu i bit će to super. Da mene nije satro autobus. Yes. Sam treba je ofarba bila u plavu. Ja sam doživio nesreću autobus na poslu. Ja sam došao na poslu 1. maj. 89. I sad, na primjer, u restoranu, tamo se pije šelmići i se dođe meni iz Rogatice šofer Šalić Marko i Mirko. Halilu rekao, šta je, kaj ja ću za Španiju, treba autobus sredit. Slobno je malo spustiti. Treba ga i podmazat. Treba i servis uradit, veliki, nema problema. Samo autobus visok, ja ga ne mogu dobaviti od dola, iz kanala. Ja moram sredstvo sebi doniti da podbacim, da s njime obavim poslu. On je naišao na stepenice prve, isto sad ovdje da nailazi, naš. Motor radi. Marko, na komandu ćeš moju radit. Da ja moram podmazivati ozdu, jer bo ja ne merem. Kad sam ja ušao pod autobus, došlo je njemu, baš ovaj, što o njemu pričam, ne Željko, onaj, Josipović, ne znam kako mu ime. On je došao kod njega i stao je na prozor šoferski i oni su zapričali. Kako sam ja dol podmazivao, on je meni upatio ozgora, sve do ovde. On je čuo kad sam ja reknuo i on je rekao njemu, Marko, kaže šta je, ubio se Halila. To je kasnije meni prinešeno. I on je brže bolje izmo to volan, ispravio, ja sam u kanal to upao. I više ne znam ništa, samo kad sam došao u sebi na kraj sam kanala, ne znam šta je podbačeno pod mene, poliven sam, sam sam vodom poliven. I tako ovo. Uzeli su me tuda i unili me u restoran. Nisu me odveli u hitnu, ni u bolnicu, nikud. Samo je kanta vode bila na mene i kad su me uveli u restoran, prije odmah posle toga, pridao me sokova, piva, onoga, nametali, samo da me naš. Da te povrate. A ovdje je skočila jedna guta, ovdje je druga. Ovdje da ovaj, ona, kako se zove, guma, felga sve onako komplet, a ovdje vamo šasija i amortizir. Samo me lomi, ovdje su spone došle. Samo davi. I kako se malo deknu, ovaj ga zaustavio i tako, kad su oni letili. Dok on izme to volan, ispravio ja sam u kanal gruhnu. I tako, kad sam došao sebi, uveli me u restoran, nametali, pridali me svašta, da se to i zaboravi. Niko me nije nikud odvao, osim u restoran. Noć, hoćemo kući, nema ni poslovođi. Anđelić Miloš bio, moj dragi, da kaže Halilu kako si, šta je bilo, to šta je došlo, šta ću, ja se opremam i kući.
Kad sam bio van potoku na ovom mostu kudi ide van za naše selo, došla je meni zlo. Ja sam skočio da razgulim vrata, da iskočim. Ne mere više, ne mere izdržat prsa. Počelo već hladit? Gotovo je. I ne i se ja, kad smo ovdje unisli u sobu šofer, kaže šta je hali? I ona opazi na ovoj strani, isto ovako u kovu. Isto dva tikvića da su ovako. Bo šta je to hali u nekom pitiškom autobusu? A Ferid vidite, što nisi otvorio autobus, ovaj halidu, što mi nisi rekao, nema ti kad ir, gotovo je, došlo je meni kraj. I kako sam ovdje doletio, izletim za autobuse, odmah dok sam dobio zrak, odmah dok i vode u kuću, on mene pita šta je halinu. I on je tek opazio, a nije niti opazio u autobusu, putuju 20, pola sata, od 40 minuta, ide Bistrica pa Starina na ponoć. I tako kad smo došli ovdje, znaš kako je, prvi ima. Što nisi kazat, pa šta ću ti kazat? Ja dok sam skočio da razgulim vrata, znaš da je nešto. Ne merem, ne imam pojma, više gotovo je, došao je samo ovdje gore, crknu. I ne i se ujutru ja ustanem dole na posao, nije ni ozljedni napravo, nije ništa, šišma naga. On je bio glavni poslovođa, Allah rahmetelje, on je umro. Kaže o meni, Halilu, jeste li napravili? Mislim ovaj ozljedni, rekao nisam, hajde požuri da se napravi ozljedni, da se ne okasni. 24 sata kad prođe, gotovo je. I tako sam ja i vrađio, napravili ozljedni i tamo vamo. I doktorima tamo vamo. Ništa mi nije. I nisi ništa polomio, nisi ništa oštetio? Ništa, ništa, eto Bog je dao. Sama je voda, evo ovdje, ovdje se ko zna kuda je pošla glava, da. Jer bi je bio ovdje lom, ovdje je bilo, u najgore ovdje i ovdje je bilo. Rebra polomio i tako. E Halilu, da nam kaži kako je bilo. Tako je bilo i gotovo. I ovaj, doktorima tamo van, sve beo. Ništa. Bože dragi. Ovdje i danas dani, ovdje, ja ne mogu noći na ovo leći ovdje. More ako je nešto mehko, posve mehko da moram trpiti. I moj dragi ovaj, evo i sad ona metne jastu kad ja imam onu kao vindeku, malo sam po glavu, sam me vliku, da mi je mehko. Neka dojde odgovara, neka dojde ne odgovara me ovdje ko. I tako. Po doktorima tamo vam izganju nalaze ništa. Evo komšija dol, Pivić, Rami, on je sada ovaj notar. Ode ona doli tako pošli pričati, šta su pošli pričati, to matim njegova rahmatele rekne. Kaže Ramize, mogao se Halilu otići pomoć kositi. Kaže ona ovaj, a Smaila odmah tude i doda. Kaže ovaj, a mati mu rekli, idi pomozi Halilu, kada mama nisam ja išao u školu za kosi. Ako trebaš ta Halilu pomoć olovku, ja ću mu pomoć. A ona se i otvori. Pa kaže, tako i tako sa Halilom bilo. Ništa. Haj zovni Halila i ja doli. Imaš li ti o nalaze, sve ja ima. Ali zapaj, ne ima ništa i gotovo. I na sud. Kad smo izišli na sud, on će mi biti sudi, ovaj advokat. Ali nema ga. Kad sam ulazio u sudnicu, stoji pred vratima našeg preduzeća branilac. Kaže, Halilo, haj povuci tužbu, ostaće bez posla. Neko nek ostane, gotovo, ja sam došao do vrata. Ja. Kad sam ja unišao u Allah salamet. Došao kući, kaže, Smaila, moram povući tužbu. Što? Kaže, tako i tako, rekao, ne ješ ti povlastio, mora ovom to do. Iva tako i tako, nekako. Nema. Nema moga advokata, ja šta ću tamo, vamo, kreni se, nema. Ima njiha, Bog zna koliko je njiha. Šta ja znam, ko je sve. Kaže Halilu,
trebaš platiti ovaj, kako se zove onaj, vještaka. 300.000, neko nemam ja, imam ja Titovku u džepu, ali u nje umrla sestra Rahmetli, a ja prvi put na sudu. Nisi se susretao s tim? Nikad ja se nisam susretao s tim. I ovaj, šta će biti, ja dole, šta je Halilu, rekao tako, imaš li ti nalaze, rekao ima. Te mi sve prikopiraj nalaze i donese mi nalaze. Prikopirali, on potirao i izganju, ostatu. Nek stoji na sredini. I dobio si ono što si... Dobio, i tako se završi. Hajde, kaže Halilu, časti, kaže ovaj moj advokat Ramis Pivić. Mi odošlo klanjat džumu, a vi ite kod hoćete, a i Ramazan. Mi ne meramo časti Ramazan. I tako je se to završilo. I kasnije Haman da sam dobio, ne znam ko. Opet ne znam koliko, 12-13.000. Ali inflacija. Da noće se milijun, sutra je pola milijuna, ili tako je to išlo. Ma ta dobio, ovaj, nije puno dobio, naravno. Dobi malo, eto dobio, uzeo frižider i radni sto, tri stvari uzeo za to par. Eto. A ja inflacija. Inflacija bila. Druga priča, odmah sutra. Rodio opet godinu i poviše što trebao. Obolio sam na noge, ovdje putujući u Zenicu, Zenica je pješi. Uz mene. Pješke si išao da? Pješi, ovdje, uzratno stanje. U, ima dosta kina. Najsam volio kroz tunel. U tunelu te neće, makar će proći jedna kola, da te neće ko, na primjer, napasti, ostati, tako, pri kokama, kuda se ide, kraći put, upola, mora biti više, nisam smiju. I eto, tako je to prošlo sa mojim životom. Dolazi mi šef na Udani, ne znam kako ne bilo ime, Jozić Pero. Ja sam čuvar tada bio gore ko železare na kapi broj 1. Donje, hajde Halinu požuri, rekao ne mogu. Šefe, ne mogu požuri. Bo čuješ ima, a tebe čujem, ja ne mogu požuri. Pa. Treći puta zove, pa slučaj me da ne mogu požuri. Pa. Kad sam ja došao do njega, sam jedva prišao. Gdje mi skini cipele? Kad sam ja skinuo cipela, sve su priševi, svukuda voda. Kako si vodao pješke? Jojo. Nećeš kada više ovdje biti. Ne moram ni biti, daj da idem kući, bola. Valja istarine je 5-6 sati potrošiti u Zenicu, pa noćes, na pol noći doći sam. A ja sam najvolio pute, auto pute, no. Ja. Ima kola, ima na primjer, neko će proletit. A nikad me nije niko tio da izmene stat povući tako do topčih polja. Opet ozdol imam sahat vremena u selo iza. I eto, tako je taj moj život. Da sad malo i Nanu pitamo, Nano, kako reči ti selo dakle si došla? Sopotnica. Sopotnica, selo Barakovo. Jesi već naučila ti ovdje u starini? Kodinujuću voda sam više dva života živi. Tam u 18. godini se udala, a voda 53 godine. Pa ja, ti si već naučila, što bi se rekla. Pa naučila, jo. Imaš i koga gore u selu? Imam sam snahu. Od brata mi. Imam sestrče i sestršne i... Pa dobro, ima familiju. Pa. Ja, eto, imam bratića od Goruma, ako se tu, kod Bilješeva. Preko puta Bilješeva, Podgora se zove, ima, ono, tu imam bratića. Jedno, a jedan je umro moj, imam ti ho bratiš, nije to. Imaš sam bratića, nemaš više nikoga. Nemam više nikoga. Što se tiče toga, jedino te ono bilaze, ono te više nikoga. On mene zovne, ne zovne me po jednu heftu, istor me ne zovne. A gdje mi ovo reci, evo dok smo pričali, dok pričao sam sa djedom, evo šljive, jesu rodile? Pa još. Ovo je šljivopita sad gotovo. Hoću džem. Džem? Ja. To se šljivopita zove na nekim mjestima. Da sam ja sam ono... Idi uškeni koju novde koju. Ne mre zbog. Ako ima. Nek Muhamed priuzma, idi uškeni koju šljivu. Idi uzmi. Čekaj, ovo su one prijašnje šljive, one sitne. Ja, one sitne, požegače. Sitne, ja. Da se zovu požegače. Požegače, ja. Pa ja. Jel kaže rodila, jel ima? Ima. Pa bilo, nema, 3-4 komada, nema ovdje. Imao mi gore na njivi. Pa gore što sam imao na njivi, nismo otišli.
godinu dana. Imao gor na njega, odaleka nam ide od. Od doma pa brdo imao gor njiva. Ima lijepo hodati, ali. Ja, ima, to na teško nam ide. Pa ne mene, ja sam skoro jedan dan išao gor, jedba izišao u kuću. Ne doma što se gori. Ima šćap, ima išljiva. Ovo danas su ovdje kod vas radna akcija, vidim rade. Ja. Čisti se. Ja čistim. Ajde, ja. Tribimo, hoćemo da se proširimo koliko će. Hoćemo zategni put odola. Hoće odola put zategni gor do Oraha, a moram da će gor i dalje. Evo dol napravio sve dvije garaže. Komšija i mi, da moramo ovim putem, mi čobojica. Da koristite se. Pa će na garaže sad sprat. Mm. Eno, što je pod kućom. Da. Ovo mi je unuk iz Lukotića. I s moram ja. Na njega misliš? Ja. Tako mi reci, pa ja si misliš onog tam. Ne, ovo mi je unuk. Od šćere mi što je u kotićima, od najmlađe šćere. On je najmlađi od sviha, ali ona je od ženskina, ona je najmlađa. A i koliko sad vas dvoje imate djece? Petero, mačka šesto. Maša, nek su zdravi i živi, brate. Ja, omin, brate, i tvoji, svi, da svi. Živi smo i zdravi smo, i eto tako se kreće. Ali eto, on nam je pogodan, dovodi nam u rode, pomogne nam. Neka lijepa je. A ja. Imam ta tvrca i ona ima sa četvora djece. Uglavnom, hvala vam puno. Malo smo eto pričali, ostavit ćemo nešto i kasnije ako Bog da. Pa nisi tila mene na falt, ja sam ti pričao znači, ovdje, ja sam ti na šta god treba, ja sam pa ti ovdje. Pa rekao sam ti da, ja sam rekao da si mi ti najpričao. I sestre nisu bolje što smo i mi pazimo. Tako je, Boga mi, nije što je pridio. Nisu mi nikad bili ovo ovdje u zavod. Ja, mi smo što se tiče, treba o njoj nešto. Ja pritekne, treba meni ona pritekne, ali opet prije ona meni pritekne već je o nju, jer ona je mlađa, a ja sam ovaj, tako. Ovaj ovdje što kod mene sjedi, što će biti voditelj, on je sin tvoj, jel tako? Ja, jes sin. Hoćeš biti voditelj kad narastiš? Hoćeš raditi ovaj posao što ja radim? Hoće. On mora jedino samo dobro kod tefsije, jer gdje ti njima pokaži mišiće ba, gdje ti njima pokaži gledalcima, nek oni vide mišiće. Kod nas uvijek. Gdje, kako ti ima malo prije pokazivo ono. On nam sam i dojde. On dojde sa nama sidi, a, nema nikog, on dojde i nas razgovorio. Nanese sebi mobitel i on tipa. A pitaj ti njiho malo. A eto ja sam ih propitao sve što me je zanimalo. Imaš ti šta da pitaš? Mam pitat mamu. Hajde pitaj. Ali nemoj nešto škakljivo da pitaš. Nešto lagat. Pa pitat mamu što je mama radila u šerićima. Mama je... Mama je jednom radila dole, išli smo dole dajđinci, a do mama pomogla dajđinci, a onda su dalo ručali. Pa čekaj, ba, pa nije to pitanje. Daj pitanje, postavi materi. Šta sam radila, jo? Da li si ikad radila sama kuću pravila? I kuću pravila, evo sam tebi kuću sjedna napravila. Čekaj, ti odgovori sad na pitanje. I kuću sam pravila, i kopala, i orala, jesi. I zubila, i gonila drva, i gonila džubre, sve sam si ne rodila. Sad da pitam. Ti drva, jesi ga zaboravio, ja šta si? Čekaj, hajde dok me mota. Pločala. A kako se go... A jesam ti... Jesi ti ubi gore? Lijepa gore spravi kad se sredi gore. Lijepo vrata i seća. I dole seća lijepa. Dole. I prosjed je došao. Lijepo od mene. Evo i šljive su stigle. Svaka čast, ne nabaci jedna. Ti si kralj. Višta se dobre. Evo i šljive smo dobili. Evo, hvala vam još jednom. Nemojte mi šta zamijeniti ako sam vas malo omeo. Ništa nismo. Malo smo sjeli, hvala ovom momku što je... Gledat ćemo te kad budeš priča. Hoćete još koga poselamit? Hoću. Salam. Hajde, daj, bujrom. Ščirke, zetove. Salam svima, mojimoj braći, sestrama, prijateljima. Kogod vas poznao. Komšijama i sve kome zna i kome ne zna. Eto, lijepo koga. U miru. Kada ljube, što za ljubav, život gube. I
Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.